Kompanija CTC Unit sprema mnogo zanimljivosti za leto 2025. godine. Jedna posebna i nama interesantna je Renault DB37 na kojem se sada nalazimo. Čim kročite na ovaj brod, odmah primetite da ima izuzetno mnogo prostora u kokpitu, bočne stranice se spuštaju i to zaista daje jedan poseban osjećaj dok ste usidrani u marinu. Osim što ima zaista mnogo mesta u kokpitu, ima sve što je potrebno u kuhinskom delu. Neko uživa u hladu, a neko voli da se sunča. U tom slučaju prava preporuka je pramac DBA 37.